I dobar dan, drugari, veliki pozdrav od tatka i sinka. U današnjem videoklipu pokazat ćemo naš novi televizor koji smo juče kupili. U pitanju je Philips 43 inča 4K. Tako je, 4K Smart TV, serije 7500. Platili smo ga 42.000. Na sniženju, inače njegova cena je bila 52.000. Televizor je zaista odličan. Mi smo ga trenutno samo izvadili iz kutije i stavili smo na zid. Pokazat ćemo vam kako televizor izgleda, a kada ga budemo povezali sa konzolom, odnosno kad budemo pustili na njemu YouTube, internet i ostalo kablovsku, pokazat ćemo vam isto kako izgleda. Evo kako izgleda kutija, pokazat ćemo televizora. Kao što vidite, serija 7500, 43 inča, 4K, Smart TV. Evo je kutija od televizora. Evo sa strane možete vidjeti šta piše, zaista sve šta posjeduje. Znači 4K, Ultra HD, HDR, Dolby Vision, HDMI i tako dalje i tako dalje. A sad ćemo pokazati kako izgleda TV, pošto smo ga trenutno sada, smo ga tek okačili, stavili na zid, znači ostalo mi još samo da priključimo kablove. Nadam se da vam se svidio naš novi klip. I veliki pozdrav od tatka i sinka! Ćao drugari!